Dva mjeseca posle izbora vlast nije formirana na Republici, jeste na lokalu. Opozicija ima novi savez, a jedan od onih koji smatra da ovakva opozicija ne može da pobedi Aleksandra Vučića jeste predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić. Dobar dan, gospodine Jeremiću. Dobar dan. Zašto ovakva opozicija danas ne može da pobedi Aleksandra Vučića? Pa ja bih samo malo da pojasnim ovo što ste rekli. Savez za Srbiju više ne postoji. Savez za Srbiju je bio jedna programska koalicija, prilično široka, prilično heterogena kada je reč o ideologiji, kada je reč o programima, i ona je bila jedna jasna koalicija, jedan jasan savez protiv. I kao takav mislim da je bio idealan za bojkot, ali ne i za pobedu na izborima. Dakle, mislim da je savez odigrao važnu ulogu kada je reč o kampanji bojkota. Rezultati prethodnih izbora su takvi da su prilično uspešni za one koji bi želeli da dođe u Srbiji do promjena, ili je bilo neophodno proći kroz tu prolaznu fazu potpunog ogoljavanja činjenice da u Srbiji ne postoji demokratija. I savez je odigrao tu ulogu. Ali kažete, on danas nije više bio ne dobar. Postoji. To ste rekli vi. Savez za Srbiju je odigrao važnu ulogu u kampanji bojkota. I više ne postoji. Danas postoje opozicioni akteri. Među njima je Narodna stranka, koje samostalno nastupaju sa ciljem jačanja lokalne infrastrukture, jačanja prepoznatljivosti svog brenda, svoje politike, svoje ideologije, a jedan broj opozicionih aktera se opredelio da svoj rad koordinira u okviru Udružene opozicije Srbije. Savez za Srbiju i Udružena opozicija Srbije su dva vrlo različita koncepta. Savez za Srbiju je bio savez koji se okupio na najmanjem zajedničkom imenitelju. Dogovorili smo se oko tog nekog programskog dokumenta koje smo imali. Udružena opozicija Srbije nije programska opozicija. To nije opozicija koja ima svoje organe, to nije opozicija, to nije ni čak institucija koja postoji, organizacija koja postoji u APR-u. Mi smo se odlučili da koordiniramo svoje delovanje, ali svako u okviru te udružene opozicije nastupa samostalno, dakle ovde, u Nišu, na jugu, na severu Srbije, u drugim mestima, Narodna stranka nastupa samostalno. Savez za Srbiju je bio skupljen oko 30 tačaka. Tačaka programskih, tačno. Da, te tačke nisu bile ideološke. Taj savez nije nekako bio, bio je širok kao i udružena opozicija. On je bio programski, rekli ste 30 da. Tačaka programa. Danas Udružena opozicija Srbije nema zajednički program. Udružena opozicija Srbije je, dakle, format koordinacije naših aktivnosti. Narodna stranka ima svoj program, ima svoju ideologiju, ima svoje vrednosti koje zastupa, ima ljude koje je predstavljaju. Dakle, u narednom periodu učinit ćemo sve da privučemo podršku građana za programske ideje za koje se Narodna stranka opredelila, za našu ideologiju i za naše vrednosti. A da li je promjena bila zbog, recimo, politike Dveri? Ne. Prosto, kada pravite neku koaliciju protiv, nije isto kao i kada pokušavate da dobijete nečiji glas. Kad ste protiv nečega, tada se ponašate na jedan način. Kada ste za nešto, konkretno u slučaju Narodne stranke, kada ste za vladavinu prava, kada ste za Srbiju uređenu kao moderna evropska zemlja, kada ste za privatno preduzetništvo, kada ste za određenu politiku po nekim nacionalnim pitanjima i tako dalje, tada se opredeljujete za Narodnu stranku. Ili ako ste za neke druge ideje, neku drugu politiku, tada možete da se opredelite za neku drugu političku organizaciju. Rekli ste da bez kontrolora neće moći da se dobiju nikakvi izbori, bez ljudstva, odnosno bez infrastrukture. Recimo, u Nišu ima 176 biračkih mesta, skupština... To morate da pomnožite, dakle, sa 2,5. Sa 2,5 do 3 morate da pomnožite.
Znači, 176, ajde da kažemo, puta 3, toliko ljudi, i to obučenih ljudi, i to ljudi u koje imate poverenje da neće da pokleknu pod pritiskom, da neće da budu, ne znam, u iskušenju da prodaju... Dobro, ali imate te ljudi u Nišu? Narodna stranka ih ima. Koliko imate članova u Nišu, znate li? Pa imamo ih oko između 400 i 500. Nismo još pravili poslednju reviziju, ali kad kažem između 400 i 500 članova, nisu oni svi danas u stanju da budu kontrolori. Da neko bude kontrolor, taj mora da prođe vrlo jasnu obuku. Taj neko mora da bude kadar da u okolnostima biračkog mesta u kome imate razne vrste pritisaka i iskušenja, tim pritiscima se odupre, da isprati precizno ceo izborni proces i da kroz jedan uređeni sistem koji postoji u okviru cele stranke izreportira i brojeve i eventualno nepravilnosti ukoliko je do njih na izbornom mestu došlo. Danas je Narodna stranka, ja bih rekao, jedina u opoziciji, ozbiljno bavi infrastrukturom po unutrašnjosti, dakle, naš cilj je da sledeće godine, ja mislim da će nekog izbornog procesa biti sledeće godine, u svakom slučaju 2022. tada znamo da izbori dolaze, da do 2022. Narodna stranka bude u prilici da može da kaže da možemo da pokrijemo celu Srbiju našim obučenim i pouzdanim kontrolorima i aktivistima. To je jedan od važnih preduslova da bi na izborima moglo da dođe do promene. Tu je potrebna i kadrovska infrastruktura, recimo u Nišu postoji 61 mesto u Skupštini. Mi u Nišu uglavnom znamo za dva člana Narodne stranke i oba preko ili naših emisija ili preko našeg sajta. Gospodin Stojadinović je čest gost našim emisijama, gospodin Kostić je kolumnista na našem portalu. Imate li kadrovski potencijal za... Evo, koliko u narednih par meseci, ako to budu epidemiološke prilike dozvoljavale, održat ćemo Skupštinu gradskog odbora u Nišu i predstavit ćemo nov tim za Niš. To su mladi, ostvareni ljudi, mnogi od njih su u privatnom preduzetništvu, mnogi od njih su poznati ne po tome što su bili nekad aktivni u nekoj političkoj stranci, već što su ostvareni u svojoj profesiji i od takvih ljudi u Nišu, a i u svim drugim mestima, bit će sačinjeni timovi Narodne stranke. Mnogo polažemo, više od bilo kog, rekao bih, u opoziciji polažemo na to da postojimo svuda i na svakom mestu predstavljeni sa čestitim i ispravnim ljudima. Ukoliko ne budemo imali takve ljude na svakom mestu, sad ne pričam samo za Narodnu stranku, već i za opoziciju opšte uzev, neće biti moguće napraviti ozbiljan izazov, a kamoli pobediti vlast na sledećim izborima. Koliko centrala stranke opšte je upoznata sa lokalnim problemima ili će to prepustiti lokalnim odborima? Trudimo se da budemo što je moguće upoznati sa problemima svuda na lokalu. Mi, inače, smo i kao stranka po statutu takvi da prvi čovjek niške organizacije je po automatizmu i član predsjedništva. To isto važi i za Novi Sad, to isto važi i za Kragujevac. Tako da mnogo polažemo računa na, da kažem, lokal i na unutrašnjost. Ali prepuštamo lokalnim odborima da oni diktiraju glavne teme, kada je reč o lokalnim problemima, u okviru jasne političke, programske i ideološke matrice. Dosta polažemo na to da glavni motiv za bavljenje politikom u Srbiji treba da postane određeno ideološko opredelenje, odnosno vera u određene vrednosti. U Srbiji se politika, nažalost, pogotovo u prethodnih nekoliko godina, pretvorila u goli interes. I zbog toga najgori ljudi idu u politiku u velikom broju. Dok to bude tako, imat ćemo vlast kakvu imamo. Na lokalu, pokrajini, republičku i tako dalje. Sve dok
ne privučemo, ne nađemo način da privučemo prave ljude, ostvarene ljude kojima je politika ne smisao života, već način da naprave doprinos široj zajednici, dotle ćemo imati rezultate kakve, nažalost, da danas imamo. To je ono što je falilo i na lokalu, ne samo vašoj stranci, nego i drugim opozicionim strankama, možda i na nacionalnom nivou. Jedna od stvari koje ste rekli da moraju pored kontrolora jeste izvesnost šta dolazi posle izbora. Da to mora da znaju i iz polja, ali bi trebalo da znaju i iznutra. Naravno. Građani. Pa evo, najbolje vam je dokaz, kad ste već pitali, evo, s polja. Pogledajte šta se dešava u Belorusiji. Posle izbora stvorila se jedna vrsta nezadovoljstva koja je eskalirala i na ulicama, na način koji to Belorusija do sada nikada nije videla. I već je prvu noć, a kamoli drugu i treću, kada je Lukašenko izviždan, a on to nije očekivao i tako dalje, već je tada Lukašenko bio, da kažem, zreo da padne. A to se još uvek nije dogodilo. Jedan od bitnih razloga zbog čega Lukašenko i dalje sedi tamo gde sedi je što je sve bilo dosta naglo i što nije očigledno šta bi se dogodilo dan posle kada Lukašenka više ne bi bilo. Međunarodna zajednica je vrlo zainteresovana i angažovana u Belorusiji. I to i Zapad i Rusija. Slično je i kod nas, možda je malo odnos drugačiji. A šta bi se kod nas desilo dan posle u odnosu prema spolja? Pa evo, danas ne bi bilo očigledno šta je ono što dolazi posle. I to je jedan od razloga zbog čega ne postoji onaj stepen entuzijazma u smislu podrške međunarodne zajednice za promene u Srbiji, koliki bi postojao kada bi bilo očigledno šta je ono što dolazi posle. Kad kažem šta je ono što dolazi posle, nije bitno samo ko će, ne znam, da sedne u ovu ili onu fotelju, već ko ima dovoljno jaku organizaciju da preuzme odgovornost. Međunarodna zajednica želi ozbiljnog partnera. Kogod to bija, ali ozbiljnog partnera spremnog da ponese odgovornost. To može da bude samo politička organizacija koja postoji na teritoriji cele države i koja je u stanju da garantuje mir, stabilnost i u idealnim okolnostima i određenu političku orijentaciju zasnovanu na njenom programu i na njenim vrednostima za koju garant predstavljaju ljudi koji se nalaze u frontu. To danas u Srbiji ne postoji. To je jedan od razloga zašto sutra može da izađe na ulicu iz ovog ili onog razloga, mukom naterano ili iznervirano nekim ekscesom, i nekoliko desetina hiljada ljudi, i to ne bi donelo promenu u smislu toga da međunarodni faktor kaže da, može, to je to, hoćemo da radimo sa tim nekim. A šta je to što dolazi posle ta izvesnost što bi vi predložili prema spolja? Pa kao prvo, šta traže međunarodni partneri? Kao prvo, međunarodni partneri traže izvesnost. Ne vole da ne znaju šta je ono što dolazi posle. Spoljnopolitičku, koju, ekonomsku, kako? Pa, pri svega, unutrašnju i regionalnu stabilnost. Niko ne želi neku promenu koja bi mogla da sutra dovede do neke eskalacije u regionu ili ne do bog nekakvih sukoba. Ali kada kažem stabilnost, tu mislim ne samo na regionalnu, tu mislim i na ekonomsku stabilnost. To znači isto tako da preuzmu odgovornost ljudi koji su predvidivi u ponašanju, koji nisu skloni ekscesima, koji znaju da razgovaraju sa međunarodnom zajednicom, koji razumeju šta je ono što su prioriteti međunarodne zajednice i u stanju su da kroz saradnju, kroz angažovanje sa međunarodnom zajednicom ostvare ciljeve i prioritete, pre svega onih koji ih biraju i onih koji predstavljaju, a to je narod ovde u Srbiji, na način da to ne dovede u pitanje, da kažem, neku širu. Dobro, oni verovatno očekuju i kooperativnost po pitanju Kosova. Pa ja mislim da se po pitanju Kosova stvar da se promeni nakon što Aleksandar Vučić ne potpiše ono što je obećao da će da potpiše svoje vremeno prilikom dolaska na vlast. Ja, naravno, ja nemam informacije iz Vučićevog tabora, ja nisam u
kontaktu ni sa kim koji je njemu blizak, ali prosto posmatram sa strane i eto, usuđujem se da predvidim da Aleksandar Vučić neće potpisati dokument kojim se de facto priznaje Kosovo i Kosovo postaje član Ujedinjenih nacija. I tada to će biti jedan od neophodnih, da kažem, elemenata da dođe do promene odnosa međunarodne zajednice prema tome što se dešava ovde, kada vide da on to nije uradio, što je obećao da će da uradi. Međutim, tada može da se na jedan drugačiji način razgovara sa međunarodnom zajednicom po pitanju Kosova. A sad ću da vam kažem i kako. Prosto da im se kaže, dobro, da li ste sada videli da nema nikog u Srbiji koji je spreman tu stvar da potpiše? Ako to nije bio Milošević, koga ste bombardovali, vojno porazili i bacili na kolena, ako to nije bio Koštunica koji je bio jedini u stanju da politički porazi Miloševića, ako dva izuzetno prozapadna političara koji su bili na vlasti u Srbiji, prvi je Đinđić, drugi je Tadić, to nisu uradili, i ako to nije uradio čak ni diktator koji u jednom trenutku imao 100% vlasti i punu kontrolu nad medijima, zar ne vidite da to ne može? Odnosno da niko iz Srbije vam tako nešto neće potpisati. Dakle, mi nismo spremni to da potpišemo, ali smo itekako spremni da se angažujemo i sa vama i sa kosovskim Albancima da u potpunosti normalizujemo životne prilike kako na teritoriji Kosova i Metohije, tako i u celom regionu. Taj potpis srpskog priznanja Kosova niste dobili od Vučića, nećete dobiti ni od koga. Ali za razliku od Vučića, ono što mi nudimo, to je istinska normalizacija i stabilizacija prilika na Balkanu. Ne samo na relaciji Srbi-Albanci, već i prema Bošnjacima i prema svim drugim susedima. Jedna od najvažnijih stvari koje mi treba da postignemo. I zbog toga danas sam imao razgovor ovde u Nišu sa svim predsednicima odbora Narodne stranke iz Južne i Istočne Srbije. Rekao sam im, tek prvi veliki zadatak Narodne stranke je da dođe do promene vlasti u Srbiji. Posle toga dolaze mnogi drugi, čak i važniji zadaci. Jedan od najvažnijih je normalizacija odnosa i prilika u regionu. Dobro, vi niste baš omiljeni u regionu, u Hrvatskoj, Crnoj Gori možda? Pa, znate kako, nije pitanje omiljenosti, pitanje je kakvu politiku neko zastupa. Politika Narodne stranke, kada je reč o regionu, će biti pomirenje, stabilizacija i normalizacija. Naravno, sa svakim drugačije i različite su različita pitanja i problemi koji su otvoreni, ali pogotovo kada je reč o susedima sa Zapadnog Balkana, sa kojima smo, eto, sticajem okolnosti, ostali van tog voza evropskih integracija, kada je taj voz išao punom parom, taj voz više nije toliko, da kažem, brz i malo je i neizvesna, da. Neizvesan pravac u kom ide ta pruga, ali eto, mi smo sa tim ljudima, narodima, zemljama, teritorijama ostali van Evropske unije. Dakle, delimo istu sudbinu. Vi mislite ili, ne znam, garantujete da možete uvesti Srbiju u Evropsku uniju bez priznanja Kosova? Pa ja mislim da bilo ko koji bi vam danas garantovao da može uvesti Srbiju u Evropsku uniju sa ili bez priznanja Kosova, vam ne bi govorio istinu. Jer danas pitanje proširenja Evropske unije je jako komplikovano pitanje i za tako nešto ne postoji neki veliki, sasvim sigurno nedovoljan apetit od strane Evropske unije da dođe do proširenja njenih granica. Tako da kogod daje velika obećanja po pitanju članstva Srbije u Evropskoj uniji ili debelo greši ili ne govori istinu. Ono što ja mogu da kažem da će Narodna stranka ispuniti onoga trenutka kada dobije odgovornost da vode ovu zemlju. Sama ili u nekoj široj konstelaciji. Da ova zemlja bude transformisana na način da izgleda kao moderna evropska država. I sad ako to možda nije moguće da baš bude Švedska, onda bi to mogla bude Češka ili Slovenija, koja je itekako pristojno uređena i način na koji se živi u tim državama je način na koji bi mogla da se živi u Srbiji, ukoliko bi se Srbija transformisala da funkcioniše kao moderna evropska zemlja. E, to mogu da
garantujem da ćemo biti cilj i prilike. Najavili ste da bi vi voljeli da zauzmete na ideološkom spektru poziciju koju ima CDU u Nemačkoj, gospođa Merkel. Nije li to malo preambiciozno s obzirom da ste na neki način proterani sa protesta onog julskog u Beogradu, gde je najviše bilo upravo desnice u Beogradu? Pa ja mislim da oni koji su bili vinovnici problema na tim demonstracijama koji su doveli do fizičkih obračuna i uopšte do eskalacije nasilja, koji je za svoje cilje imao to da ti protesti budu ubijeni, su bili predstavnici ekstremne desnice. I to predstavnici ekstremne desnice u dosluhu sa, ako hoćete, dubokom državom, odnosno sa nekom vrstom naših službi. I vrlo ciljeno, vrlo precizno, i mislim da će se to i u budućnosti dešavati sve dok ne ojača organizacija opozicije. To je jedan od razloga zašto mi danas radimo na jačanju organizacije Narodne stranke. Da svaka vrsta protesta spontana, građanska, postoji prosto način na koji država, ova oteta država, u Srbiji se odnosi prema tim protestima. Oni pošalju ekstremne elemente, koji deluju u dosluhu i u saglasju sa njima, oni naprave haos, oni izazovu fizički sukob, oni izazovu nasilje i onda se pristojni svet prosto odluči da povuče sa ulice ili ne želi da bude u toj situaciji. Dakle, Narodna stranka nikako nije stranka ekstremne desnice. Dobro, znači pravite razliku između neke nacionalne desnice i trumpističke desnice Pa, pomenuli ste Nemačku. Amerika je malo, da kažem, i daleko i drugačije su tamo političke i socioekonomske prilike. Mislim da pre svega trebamo da pokušamo da nađemo za svoje uzore, za svoje modele neke moderna evropska društva, neke moderne evropske države. I rekli ste i sami, ja sam to zapravo rekao, vi ste to ponovili, Narodna stranka je ono što je CDU u Nemačkoj. Stranka desnog centra. U Nemačkoj postoji i ekstremna desnica. Odskoro ona je čak predstavljena i u parlamentu, odnosno ima svoje institucionalno predstavljanje, to je partija AfD. Narodna stranka je ono što je u Nemačkoj CDU. Stranka desnog centra, prirodni izbor većine građana Srbije. Ljudi koji žele uređenu zemlju, bezbednu zemlju, stabilnu zemlju, zemlju u kojoj je motor ekonomije privatni kapital, privatno preduzetništvo, a opet jaka socijalna država. Država koja obezbeđuje i besplatno školstvo, i besplatno zdravstvo, i štiti prava radnika. Baš kao što je u Nemačkoj. Teško da ćemo mi u dogledno vreme stići Nemačku i postati Nemačka, to možda predstavnici vlasti o tome fantaziraju ili pokušavaju. Mislim sam da ćete reći teško ćemo javnost, doći skoro teško na vlast. Naravno da nije ovo jednostavan i lak put, ali da dođemo u priliku da na sledećim izborima koji budu za razliku od prethodnih posmatrani i to detaljno posmatrani od strane Evropske unije kroz dobru organizaciju, kroz razvoj infrastrukture na terenu, kroz definisanu političku i ideološku poruku koja je u našem slučaju politika desnog centra, politika privatnog preduzetništva, politika koja uz svo poštovanje i posvećenost građanskim idealima vodi računa i o nekim nacionalnim, to jest kolektivnim pitanjima. Na taj način mislim da i možemo da dođemo do promene vlasti i da utičemo na to da transformacija Srbije bude takva da u dogledno vreme počnemo da ličimo na modernu evropsku državu. Hvala vam, gospodine Jeremiću, na ovom gostovanju. Hvala vam. Bila ova emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.